Dobrodošli u novu epizodu podcasta Sve o 16. Postali smo punoletni danas, 18. epizoda i pored mene je čovjek koji je učestvovao u prvoj utakmici Lionela Messija u međunarodnoj karijeri, Nenad Vlatović. Ušao si u 83. minutu, pobedili ste 2-0, a ga hova dva gola i to je Messijeva prva utakmica od milion narednih. Jel se sjećaš toga? Pa sjećam se, kako ne, baš se Messi igrao po mojoj strani, ja sam ga i čuvao. Tu smo utakmicu pobedili sa 2-0, Gahova je dao dva gola Ligi šampiona i jednostavno, kako ne, znači mi smo tad već znali o Messiju mnogo toga, Messi tad bio njihov, u tom trenutku već postao jedan od ozbiljnijih igrača, ali jednostavno kažem, utakmica kao svaka druga, jednostavno kad se bavite profesionalnim sportom i nemate strah ni od koga, tako da kažem, bilo je onako malo čudno čuvati Messija, ali kažem, u tom trenutku nije on imao tako ime kao sada, tako da kažem, kad sam ušao u igru, odigrao sam utakmicu onako kako je trener Lučeski očekivao od mene, nismo primili gol, sačuvao sam ga i jedno smo pobedili i uzeli velika tri boda Ligi šampiona. A dobra ta ekipa bila, Vukić je nosio desetku tim igračima, Dulje je zatvarao kao pa je Partizanu sve pozadi. Jeste, igrao je Srna, Pranio Srna, Pletikosa, da. Kako zove, Gahova, Vukić. Kažem, jednostavno, stvarno smo se mi jako dobro družili, kako na terenu, tako i van njega, jednostavno dopunjavali se i na terenu. Dulje uvek tu bio da pomaže meni i ja njemu. Vukić gore da organizuje igru, Srna se ubacuje po desnoj strani, Pletiku sa brani go i kažem, mi smo jedan dobar tim i stvarno igrali smo, svaki godine smo igrali u šampione. A zašto je Srna toliko uspešan bio i kao kapitan Hrvatske i kao kapitan dugo trajao i baš je bio poštovan na svojoj poziciji? Šta je on radio u svojoj karijeri pa je postigao to? Pa dobro, Srna je jedan prvo izuzetan momak i vredan, disciplinovan, jednostavno posvećen fudbalu maksimalno, koliko se on posvetio fudbalu, toliko mu fudbal i vratio, ne kažem da je on sad posvećeniji od drugih igrača, ali jednostavno imao je to da ga i treneri vole, bio je dosta komunikativan, imao je dobru komunikaciju uvijek sa predsjednikom kluba, sa trenerom, bio ljubimac Lučeskoa, jer jednostavno ja mislim da je Srna došao u Šahtjer preko nekih ljudi koji su i doveli u Česko, tako da kažem, ali on je apsolutno to sve zaslužio, posle postoji kapiten i Šahtjera i reprezentacije, mi danas smo u jako dobrim odnosima i redovno se čujemo i ovom prilikom ga i pozdravim ako bude čitao i slušao ovaj intervju, jer sad nastavlja jedan sjajan momak koji ima jednu sjajnu karijeru i jednostavno ja bih poželeo da mnogi igrači imaju takvu karijeru, moji prijatelji koji igraju u Srbiji kako ima Srna. A kakav si ti bio s trenerima ovako, kao igrač? Pa dobro, bio sam korektan, sad da kažem, sa Šusterom možda nisam imao taj, znam zašto me pitaš, nisam taj najbolji odnos, ali ne mojom zaslugom, više tom njegovom, jer jednostavno on je jednostavno mene nije toliko prihvatio iz razloga, eto sad kad ste me pitali, mene zoveo u klub Zoran Stojadinović. I Zoran Stojadinović je doveo i Šustera. I jednostavno, valjda kad dovedeš trenera, ti si dužan mu daš 10% posle po UEFA-i. Šuster to nije telo mu da i pošto je Šuster znao da me dovoje Zoran Stojadinović, on je onda postao, ja sam prvih 8 meseci bio dva puta u idealnom timu kola, kako se zove, to je sezone. I jednostavno, jedan put kad sam se vratio sa pripremom, nije me bilo ni u prvom ni drugom timu, ja sam došao kod čoveka, rekao, ja se izvinjam, znate, ja sam Nenad Lalatović, rekao, nema me ni u prvom ni drugom timu, on je rekao, znam ja ko si ti, samo ti treniraj, kako se dobit ćeš svoju šansu, jedan me tako nisam dobio drugu šansu. Na kraju sam došao kod predsjednika kluba, imao sam neku ponudu da idem u drugi klub, predsjednik da me pusti, onda je predsjednik prišao sa Šusterom i pitao ga šta je problem sa Lalatovićem, on je rekao, nije fizički dobro pripremljen, ja sam bio fizički, jedan najbolje spremnih igrača u ekipi, onda me Rinat Ahmetov zamolio da odigram za Šahtjer 2-1 utakmicu, da oni vide koliko sam ja fizički spreman i na toj utakmici od 1-10 ja sam dobio desetku za svoju fizičku spremu i onda Šuster kad nije imao dalje gde, onda je kako se zove moram me staviti da igram i onda sam počeo da imam kontinuitet utakmica i u jednoj utakmici igrali smo osminu finalne kupa, ja sam baš postigao pogodak iz prekida i slobodnog udarca, pobedili smo sa 1-0. Ušli u četvrt finale i on je prvi put mi se tada obratio posle utakmice, rekao, pružio mi ruku gde je cijela slačionica dala aplauz, kaže, ne čestim ti što si dao gol, čestim ti kako si odigrao danas utakmicu. I mi smo, ta utakmica je bila u 9 uveče, završila su 11, mi smo do nje stigli oko 1 ujutru 10 imali trening i on je došao i rekao, igrači koji su igrali 90 minuta imaju samo footing, oporavak, a koji nisu igrali imaju i trening. Ja sam naravno igrao 90 minuta i dobio sam udarac u nogu i hvala Bogu da sam se javio doktoru. Rekao, doktore, imam otok malo nozi, ne znam da istrčim fudbal. On kaže, pa ko može istrči, ja sam otišao da istrčim. A pošto smo imali taj običaj kod Rinata Ahmetova, zato je on jedan od retkih, znači bukvalno premije su ono bile posle utakmice. I jednostavno ja kad sam došao da uzmem svoju premiju, meni je kadana rekao, generalni taj koji je davao pare, kaže, ti nemaš premiju, kažnjen si. Kažem, kada znaš sam kažen, kako se zove, kada sam juče odio dobro, tu nisam znao za čemu se radi. Pa kaže, Šuster, rekao si kažen, zato što kaže, ne znaš ruski.
Pa ja kažem, Kanada, ja sad s tobom ne pričam na kineskom, nego više da pričam na ruskom, ja ovde pričam perfektno ruski. Kaže, da, ali kaže, on je rekao da ne znaš, kaže, ovo pak je on Šuster, kaže, i nama je sve to čudno, kaže, ali ja tebi ne mogu da dam premiju. Ja kažem, dobro, nema problema. Nije bitno. Ajde. A koliko je premija? Pa bila mi je premija, tada je bila premija $2000 za tu utakmicu. I ja kažem, ajde, $2000, sad kažem, to je velika para, naravno, ali neću sad da kažem da dođem, imam ja tamo dobru platu, imali smo dobre jako premije, to je ta premija bila, znači imali smo mi premije i po, da ne, mnogo, mnogo više od toga. I, ali nije se radilo lobi, u suštini. Nije se tu radilo lobi, ja da. Nisam i napravio, nikako me to uopšte taj novac nije ni zanimao. Rekao sam u redu, ako je on tako odlučio, ipak je on Šuster, trenere, ja ću popričati s njim poslije da on shvati da ja znam ruski i nema veze. Ja sam otišao da odradim footing, istračao footing 20 minuta koji svi igrači i onda je on rekao, Sergej je rekao, koji je bio prevodilac, rekao na ruskom, kaže ko je završio footing i koji uče igra utakmicu, ide na masažu, a igrači koji nisu igrali imaju kondicioni trening. Jedan trenutka je čeo lava kad sam krenuo tamo, ja se okrenem, zove me Šuster, rekao, 100% me zove da mi da popriča sam, da vidi, da mi objasni šta se to ne zna što me kazao. I ja prilazim i Sergej mi kaže kao, moraš da ideš na trening. Kažem, Sergej, kako da imam trening, sad je kondicionni trening, ja sam juče igrao 10 minuta, mister, no. Mister, rekao, mi su ga zvali mister, mister rekao kako se zove da mi igrači koji su igrali imaju oporavak, kako da istrenam taj trening, umoran sam. Pa kažem, rekao da moraš. Pa ja kažem, sad, ja sad ako razmišljam, neko neću se svađam, rekao, ja bi, ali ja mu pokažem nogu, stvarno sam imao veliku sjekotu na kolenu, ja kažem, ne mogu da hodam, rekao, jedva sam istračio footing. Evo možete da pitate, rekao, doktor Artura, Artur mi je rekao da čak i ne istračim, ako mogu, ja sam istračio na svoju inicijativu. On je onda meni rekao kako se zovem, prevojede to Šusteru, a ja kažem, onda se ja sam malo, onda moj taj temperament, ja kažem, i samo mu reci, pošto sad pričao sam ti na ruski, da on ne zna ruski, a da ja znam ruski. I da on sad me je mene kaznio, što ne znam ruski, ali ovo nije da ja neću da trenam zbog toga, nego jednostavno zbog noge. I kaže on... Jesi ga čačno tu malo za platu bio? Pa jeste, i kako se zove, i onda je on rekao meni, kaže, kakve ste vi Srbi, kaže, mali narod, kaže, kaže, tebe boli $2000. Ja ga ako pogledam, ja kažem, vi ste pogrešni, mi Srbi smo veliki narod i meni ne boli $2000, meni $2000, naravno ja ga slažem, ne znači ništa u životu, jer ja ovdje imam mnogo veću platu od tebe. U stvari imam najveću platu, ali sad ja nemam to tako rekao. Dobro, čačko je tamo da ne treba i onda je on meni opet rekao, kao trening, i ja sam rekao, trauma, očim bolna, znači da ne priče sad ruski, rekao, ne mogu. I onda je on meni rekao, kao puta tvoja, kao kurva tvoja majka. Sad izvinjam što tako pričam, onda na španskom je to mene tako uvredio, ja majku nemam i on kad meni to meni rekao, ja sam odreo kako sam odreo, naravno neprimereno i tad sam bio suspendovan 6 mjeseci, ali opet kažem, jedan trener poput njega i takve klase i sve to, znači, iako sam ja Srbin, iako ja smatram smo mi Srbi veliki narod, iako nas nazvali smo mi mali narod, naravno sam ja sve u tome suprostavio i da jednostavno nisam dozvolio da vređa moj narod i da vređa moju pokojnu majku i jednostavno, kako se zove, je došlo do te situacije da sam me posle toga suspendovao, jer sam onda ušao u konflikt sa njim, eto, to je bilo neki... A ti pomogla ta situacija kasnije kad si prešao na drugu stranu, kad si ti postao taj koji treba da... Pa jeste, kako ne, jednostavno... Kad jednostavno trebate uvijek imati sa igračem pozitivnu komunikaciju. Jednostavno, ja imam taj običaj, na primjer, kad igrač neće ostaje da igra, kad igrač zaslužuje, kad vidim da dobro trenira, ali da jednostavno on trudka je više vjerujem na toj poziciji, možda u drugom igraču. Ja uvijek njega pozivam da kažem, jako sam zadnjom kako treniraš, da znaš da ti imam u planu, da jednostavno, ili ako ga ne sjedi da igraš u neku utakmicu, sad na igrom je 3, pobedili smo, ali sad 4, zbog taktičkih razloga, ne sjedi, ja ga pozovem. Ni samo trenera koji samo preseče i neće da ti objasni. Onda jednostavno igraš, padne u depresiju, ja ga pozovem i kažem, sine, ovu utakmicu ne igraš zbog toga, zaslužio se da igraš, ali moja vizija je danas da igramo ofanzivnije, defanzivnije, treba mi kreativniji, treba mi agresivni igrač. I zbog toga te utakmicu neću staviti, tako da smatram da ovaj trener treba da ima jedan drugarski odnos sa igračima, da mu prvo objasni koliko je to, ako je on normalan i sve shvata zašto ga nije stavio da igra, ne da onako sa terane kinate, onda možda bude kontraefekt kod igrača. A od kog trenera si najviše naučio u karijeri? Pa dobro, imao sam puno trenera od kojih sam učio, svako pomalo, znači ja ne mogu da kažem da su za Šustera, Šuster je bio odličan trener. Da, to nema. On je ovako malo kao čovjek bio, nije bilo mnogo Srbe i jednostavno i Lana Jovanović kod njega isto imao ogromnih problema, isto zato što ga dobao Zoran Stojadinović, nije ga stavljao da igra, onda se Lane poslije povredio i jednostavno, najviše problema sa Šusterom smo imali Jovanović, Lane i ja, zato što nas je dobao Zoran Stojadinović. Tako da kažem, ali mi je, dosta sam učio, ne mogu da kažem i od njega, i od Lučeskova, i od Gereca, i od Rebera, to su sve treneri koji su meni bili, naravno i od Stanislava Karasija, i od Geruma,
i od Musina i od Filata. Znači, to su neki treneri koji sam ja uvek pokupio nešto najbolje, ali kažem, nikad ne možete vi da kopirate druge trenere, ti uvek morate imati nešto svoje. Na kraju pobedi onaj u tebi. Bravo, ja imam nešto svoje što ja tako vidim i ja volim da treniram onako kako ću da igra, imam svoju filozofiju i jednostavno nikad ne ostupam od toga. A Rusi i Ukrajinci važe za narod koji dosta pije, Srbi i Hrvati često tamo su i dragi gosti i ostalo, ali negde sam pročitao da su stvari najincidentniji u tom smislu u istočnom fudbalu Brazilci koji dođu i pijani na utakmicu. Pa ne, eto, jedno se to desilo baš u ovom klubu. Bili su Metuzalen, Brandao, ja mislim Jackson. I bilo u Česku trenu, mi smo igrali protiv Dnjepra, prvu smo utakmicu izgubili tamo 1-0, igrali smo Remaš kup. I u jednom trenutku, 10 sati, ono, po večeri, 11 sati spavanju, mi čujemo muzika, samba. Oni su doneli jedno, ne znam ja koliko, piva pili i sad jednom trenutku mi ne možemo spavati. U Česku dolazi kod njih, kuca na vrata, oni na onom njihovom španskom pafanku, ovamo tamo. On kaže, čuo, on pobeže, pa kaže, pusti ih. I oni u jednom trenutku, negde oko 12 uveče, izlaze se u kolo i odlaze negde u grad. Zato je bilo zagrevanje u stvari. Da, zagrevanje. Mi smo ujutru imali doručak u 8 sati, u 9 smo uvek igrali, pošto uveče u utakmici je bilo u 8 uveče. Imali smo taj nožni tenis da se razbili. Mi izlazimo na nožni tenis, evo ide Škoda, muzika trešti, oni se napili, izlazi iz kola, Lučesko ih vidio, okređi, gledo, kaže, samo pusti ih i nekih da spavaju. I sada, kako se zove, jednom trenutku, negde oko 4 popodne, staje dva Mercedesa, izlaze ljudi iz kluba, Odrinja Tahmetova ljudi i kod njih na vrate, kaže, slušajte, ne budete li danas odili glutenicu kako treba, za ovo što ste radili, neko snosite velike posljedice. I to se ne dovode u pitanje. Da. I kad mi, ti neko kaže tako. Da, i mi dolazimo na sastanak, oni u Bademantinima dolaze, sede onako mamurni, bilo je 6 sati, 8 uveče utakmice, mi odlazimo na utakmicu, onako piju u vodu, počinje utakmica. 3-0 pobeđujemo, 2 gola me su uzali, 1 brda. Oni dolaze, igraju sa mnom, tako mamurni igraju, strašno po maleri bili, ali jednostavno, tako su voli, voli su svaki dan, bukvalno, onako, da popiju malo isto tako, ali jednostavno, to je tamo takav narod, da, tamo narod stvarno dosta pije i jednostavno, oni ne piju da popiju sa tipa 5, 6, 7 pića, pa da li oni, oni piju dok da jednostavno možeš da ih bukvalno nosiš kući. Dok ima. Ali da, dok ima, idu mogu da hodaju. Kada ne mogu da hodaju, bukvalno, ali verujte mi, bukvalno, ne kažem za futbalere, i tamo taj narod, ja sam to gledao dosta puta, bukvalno kad im se otkažu noge, njih podignu, izdinu, stavio auto da idu kući, ali oni onda ujutru ustanu i kao novi. A si imao ti situaciju kao Lučesku? Da li si imao situaciju kao Lučesku u trenerskoj karijeri da si onako morao da si provalio da su došli kasnije, da pa su... Pa jesam imao sam neki put u nekim situacijama, na primjer, tipa na priprema kad odemo, da vidim igrača, na primjer, da je malo popio, da se opustio, ali onako, ja kad to vidim, ja pogledam, ja vidim 10 sati je, ja samo kažem fizioterapeutima, svi danas na spavanje, provere mi tu i tu sobu, recimo im ne pada na pamet da su negdje izašli, ali ništa ne kažem. Jer jednostavno to su pripreme, znam da im možda fali porodica, deca, devojka, onda se malo oni opuste, ali kažem, oni meni sutra istreniraju onako kako treba i sad, to je sad malo taj šlif, taj osjećaj. Imaš dosta neko je bilo ma reagovali, kaznili, ušli u svađu sa njim. Da, odeš sezona cijela. Bravo, ti ga vidiš, znaš da ide, nije bitan igrač, da je bitan igrač, ja ništa ne dobijem sa njima, koji on popio par pića, ako ga je malo, ja vidim, uhvatilo. Ali meni je bitno da danas u krevetu, nije bitno, imali su slobodno 8-11, 3 sata, ako njemu znači da popije par pića, ja mu neću to, prvo neću dozim s njim u svađu, druga stvar neću ga kažnjavati, ako mu se to dešava često i ako vidim da ne trena na nivou na kojem ja tražim od njega, onda ću ga suspendovati i kazniti, ovako ne, problem kroz prste, okrenem se, pravim da ne vidim. A dobro, to su te stvari, prednosti, ono koje je bio s obe strane i kao igrač. Jeste, pa to je dosta bitno, taj osjećaj. I jednostavno, stvari biti dobar trener, biti dobar psiholog, imati taj neki osjećaj. Da imaš uređaj u to, ja jednostavno, meni je Bog podario stvarno da budem taj neki dobar psiholog, imam taj neki osjećaj u sebi, da znam kad treba da reagujem, da znam kad ne treba da reagujem, govorim neki put. Znaš za drugi, ne da za sebe. Da, neki put je odreagujem kako ne treba, ali ja uopće odreagujem kada je nepravda u pitanju. Ja ovako, inače, ja ne dam da me nikad niko dira, ja samo nikad nikog ne diram, ja nikad prvi nikog ne vređam, i uvijek gledam samo sebe, gledam svoju porodicu, i ja sam zadovoljan svojim životom, meni je bitno da budu zadovoljni moji roditelji sa mnom, stvarno moj otac, moj brat, moji prijatelji,
ostali me stvarno, mene ostalo, drugi me stvarno ne zanimaju, niti se ja mešam drugim u život, niti me tuđi život zanima, niti, meni je stvarno, ja sam tako vaspitan da stvarno svakom želim dobro i svakom želim da uspe u životu. I onda prosto me je krivo kad vidim da neku zavis, neku opakost, da vidiš kad neko malo uspešan, ti kažeš, e, on je ovako jednak, a da je najgori ti bi rekao, šteta za njega, znaš kakav je to biti topen si se bio, šteta što nije uspeo. I to je prosto kod nas tako. Ja bih morao budem iskren prema tebi, možda nije ni profesionalno, ali tako kad napraviš neku frku negde, stigne snimak i sve, i sad po prirodi našeg posla mi morali budemo protiv toga, znaš, kao trener, kao pa psovo je pred kamerom, pa ne znam, ni jade, ono, drao se i sve, ali postoji neka doza empatije, ne znam da ti kažem, mislim, nekako, ne mogu sad da kažem da kao bravo nastavi tako, ali uvijek nekako kao da osjetimo da je to negde u pa tebi i da ti to pokušavaš i da suzbiješ, ali da izađe u nekom trenutku. Pa znate kako, nije mi lako, na primjer, verujte mi, ja sada napravio se taki neki kimič oko mene, gde, što kažem, to me donekle ti i ne prija i prija. Znači, kad gde god ja izađem, znači, niko nije fokusiran, da li je to Vojvodina, da li je to Čukarički, da li je to Radnički iz Niša, na klub, inače, oni su fokusirani na pobjede mene. I znači, ceo stadion je fokusiran na jedan lato, i vrište, i vređaju. Znači, ja sam doživio sad na stadionu Partizana, ne u to, ne u kupu, nego u ponesu, smo bili se 1:0, da jedan trenutku meni proleti kamen, znači to je, znači oni su odvali vada od onoga betona, znači komu je pesnica, ja do samog utakmicu, meni je to prošlo bukvalno metar pored glave, i ja kad sam video kamen, ja sam podigao, ako sam gledao, 2-3 upaljača ili flaše, ali to je plastika, to mi ne bi toliko povredilo, a ovo je mogla da me ubije. Ja dolazim delegatu i kažem, gospodine, molim vas prekinite utakmicu, ovaj kamen da me ne pogodio, na licu mesta bi me ubio, jer to je sa tribine bačao masa puta obzada me pogodilo ovde, ja sam na licu mesta. On kaže, pa šta da radim? Kažem, čovječeš, kao šta da radiš? Čovječe, mi su me gađali kamenom, nije to kamenčić kamen. Ali dobro, opet ja kažem, ja to ne zavrem, ja to razumem, ali je to neki veliki naboj. Ali opet i oni moraju da shvate navijači, da su navijači Partizana, Zemuna, Spartaka, nije bitno, Vojvodine. Samo fizički izmišljati. Pa, ja nisam došao tu da izgubim glavu. Jednostavno, ja sam takav, da, ja nisam bio ljubimac navijača Radničkog. Ali kad sam došao da radim u tom klubu, ja sam za taj klub ginem. I prema tome ja nisam kriv i treba da budete ponosni na vašeg trenera i nek vaš trener gine za vaš klub kao što ginem ja za svoj. A ne možeš, ne vidim razlog da vi mene toliko želite, pobjede me, povrede me, uvredite, samo da bi me pobjede. I onda naravno da se dešava taj kontrakt kod mene. Dobra, ti umiš u svemu tome da isplivaš malo i da... Pa jeste, jednostavno to mene... I onda se te... To sad mi daje jedan dodati motiv. Ili smo jednu protiv Zemuna i baš kaže Mrkajić, kaže mom igraču, bila je mir jedno 60 minuta i on su ceo stavio počeo vređati i kaže Mrkajić, pa te ovom igrače, te su sad počeli da provociraju, sad će krenut da bude utrenut kada treba izgubit će. I mi damo 90 minutu. I obično se tako deša, kad svi se okrenu protiv mene, obično moja ekipa počne da igra bolje, ja još onda agresivnije vodim utakmicu, još se više unesem i obično onda prvo krenem rezultat i onda ja onda posle toga se uvijek okrenem ka njima i pokaži im da to nisu treba da rade, da sam bolji od njih. Ali uvijek znaš ko su ti? Mislim, mi ne vidimo to, to je kamera, znaš, i mi vidimo tebe kad... Ja ne znam, pa da, oni su... Jednog sad, kad sam bio trener Čukaričku, čujem sad, nakon malo lože, ja sad čujem kako me čovjek izlože, šta priča, nisam samo da vamo tamo, vi napravili lošu izmenu i... Igračko je ušao da go, ja sam okrenio, šta je bilo? Ajde sad mi reći nešto, ali to je sad onako, prosto može ne bi to treba da uradim, a to je kad slušate, po 20-30 minuta da se neko onako pecka da vas vređa, ali kažem, ja mislim da sam jedan od redkih, meni vređaju, kažem, stvarno i mene i moju porodicu, jedno što mislim da se u Kruševcu, ono stvarno nije primjerno, ne zamislite, ja ne smatram da sam ja sada Klop, Simeone, ali eto, zamislite jednom Simeonom da na konferenciju štampu neko uđe, i neki, to je huligan, on nije, oni su rekli, on ima neki kao novin, kakav novinar, on radi u Kruševcu, u Kape domu, tamo kao čuvar, on ne može biti novinar. A nema veze, su dali njemu tu, kako se to već kaže, tu karticu, akreditacije. Da, to da je on kao neki novinar. On je ušao, prvo ceo stan je vređao bivšu suprugu i kako se zove vređao moju ćerku. Na konferenciji čovjek ušao, vređao moju dete od 9 godina. I na kraju sam ja za to bio kažen. Što ja sam prema Čeka Miši su govorio, Čeka Mišu, to ova devoj žena što je bila pored mene, ona je meni čuvala to dete. Ali dobro, ja znam odakle to sve ide i onda sam, to je sve bilo unapred scenariju, pripremljen za mene. Ajde, dakle ide. Pa dobro, nije sad to. Ne moraš to je, ali je. Mislim, ima dosta malo onako neke tenzije između tebi i Napretka, a... Pa nima, ja sam uvijek imao dobar odnos s njima. Ja sam bio deo tog Napretka. Jednostavno, meni su tu i deca rodili, ja sam stvarno tamo doživao prelepe trenutke. Ali jednostavno, kad sam otišao i kad sam vodio Crvenu zvezdu, da li kod njih bilo to zato što sam otišao od njih, pa su njihova publika okrenula pre mene. Ne znam, ja sam bio tamo, ja sam bio njihov ljubimac.
Znači, stvarno su me pozdravili, uvek pozdravili sa aplauzom, ispraćali sa aplauzom. Ali obično kad napustim klub i kad odem, obično taj klub, kad ja odlazim, oni ne žele da ja odem. I onda, ali jednostavno, ja negde prodem godinu, godinu i po dana, do dve, najviše sam probao u jednom klubu godinu i po dana. I jednostavno, posle toga sam otišao, u Crnoj Zvezdi sam bio godinu dok mi je bio ugovor, u Vojvodini sam bio 13 meseci, nikad nisam izgubio utakmicu na Karadžiću. Sad u Radničku nikad nisam izgubio utakmicu kod kuće. Sa Borcem sam bio drugi, ovdje sam napravio najbolji istorijski uspjeh. Ali jednostavno tim mojim nekim uspjesima, i sam u tome redko ko priča, redko ko spominje, kad bi ja sam spomenuo igrače, pa Luka Jović, svi pričaju Luka Jović, pa niko ne kaže Luka Jović je Nenad Lazović, stavio sa 16 godina i Roba derbi. Ali ajde, o tome ćemo posao. Spremio sam se tu da, htio sam da kažem da su osim Zvezde i ne znam za Čukarički, tu ti možda, možda sam očekivao da će ti ići bolje nego što ti išlo, ali ovi ostali klubovi su obeležili najbolje rezultate, nisu ponovili posle tvog odlaska. Da. To je zaista tako. Znači, jeste, Bor, to, mislim, to, ne, to je statistika. Pa jeste, to, ja sam. I Vojvodina od tog trenutka više nije neki, ne može da se, da se izbori za ovo mesto, čak ni onog trećeg koji je uvijek bio tu Zvezdu i Partizan. Malo mi je čudno tako nekako gde god odeš, posle toga imaš, mislim, ako si ušao u čajer posle onog sa Bulatovićem i ako se te tamo, ako si njih dobio, onda stvarno, stvarno umeš to da uradiš. Mislim. Pa znate kako, ja jednostavno, ja kad sam došao, ja kad sam imao konferenciju za štampu, ja sam rekao, ako zaslužim da me poštite, vi me poštite, ako ne zaslužim, nemojte, a ja sam siguran da ću zaslužiti vaše poštovanje, ja znam sebe, jer ja stvarno kad radim dajem sebe maksimalno, bukno maksimalno dajem sebe kako ja, tako i moji saradnici, Dragan Šarac i Vidak Bratić, znači smo jedan tim, koji dugo već radi zajedno, znamo se bukvalno, što se kaže, kad se pogledamo i jednostavno nas trojica pravimo dobre rezultate i kažem, nije to samo zasluga moja, naravno zasluga je i Šarčeva i Bratićeva i naravno ovih dobrih igrača koje je tu u tom drugu treneru. A u čemu su njegovice dobri? Pa dobro, Šarac je dobar radi analize, Bratić isto ima dobre treninge, dobar za atmosferu, Šarac isto, mislim, dopunjujemo se, znači jednostavno, oni bukvalno znaju kako ja razmišljam i oni tačno znaju svakom trenutku šta ja hoću i jednostavno meni dovoljno kad udem ruku i kad ih pogledam, kad oni rade trening, kad pogledam, samo oni tačno znaju da treba pojačati ili smanjiti, ja ne moram njima da kažem da to igraš primeti, dugo smo zajedno, 6-7 godina, tako da smo bukvalno nerazni, po cijelu smo zajedno. Da li je ono bilo tvoj oproštaj od Niša, ona izjava da ti je bilo čast što si bio deo Radničkog ili... Pa meni je velika čast što sam bio deo Radničkog. Ja sam rekao, nije to bila moja oproštena utakmica, ja ne mogu to da kažem. Ja sam to govorio zato što mi istekao ugovor. Jer to je bila moja posljednja utakmica u tom trenutku, jer mi ugovor bukvalno isticao sutradan. I ja sam se zato zahvalio jer nisam znao, ne znam da ću se vratiti, da li ostajem, da li odlazim. I jednostavno, ako odlazim, da se ovo bukvalno kažem, bila velika čast. Je stvarno bila velika čast raditi u Radničkom. Radnički je stvarno veliki klub sa velikom tradicijom. Od 1923. Radnički nikad nima ovakve rezultate. Radnički je prvi put vezao 13 utakmica u kontinuitetu, 13 pobjeda, uzeo toliko bodova. Završio na drugom mestu prvi put u istoriji kluba, znači to su stvarno neki rezultati. A Radnički u Radničkom igraju veliki igrači i bili veliki i bili su mnogo veći treneri od mene, ali eto ova generacija to uspela. I ja sam jako, jako, jako srećan zbog svega toga. I onda jednostavno, ako ne znate da ćete možda se vratiti, a odlazite, red da se zahvalite za svemu što su oni pružili vama i vi njima. A da će se vratiti, ne, to je, ne znam, jednostavno vidjet ćemo, nikad ne znam što nosi dan, što nosi noć, znači se sve u ponedljak. Mnogo velikih igrača, mnogo velikih trenera, ali ovakvi rezultati nikad. Gledao sam malo Radničke transfere, ekipu koju si zatekao i koga si dobio, to je bilo sve sa nekih 0 evra, ali tako? Obeštećenje, to su bili momci koji su bili slobodni u tom trenutku. Jeste, to je ono što me raduje, na primjer, Radnički isto u istoriji kluba, najveći transfer, ne znam koliko je bio, nekako 30 nešto hiljada su prodali najviše igrača. Mi smo dobili igrače, na primjer, eto, Crnomarković je ispao s Javorom iz prve u drugu ligu. Dobili smo Bodarenka koji su Metalcem ispao iz prve u drugu ligu. Dobili smo Rašu koji je sad potpisao za Crvenu zvezdu i ovom prilikom čestamo sve o tome, koji je u tom trenutku nije imao veliku minutažu u Rusiji. I dovodili smo Grbića iz Crne Gore, dovodili smo tu Drinčića koji je bio nosio tog tima. Nabranje sad se dovodili smo Lazara, vratili smo Lazara Ranđelovića iz druge lige, Dinamo iz Vranja, tada igra u drugu ligu. I kaže, na svim tim igračima, sa tim igračima koji imaju fenomenalni potencijal, mi smo se uklopili, jednostavno ja sam njih poznavao, u dogovoru sa direktorom Martom Jovanovićem, mi smo želili te igrače i jednostavno ja sam od gazde kluba koji moji su u ovom priliku mora da pohvalim, da kažem da stvarno jedan od retkih ljudi s kojima sam radio da toliko voli grad Niš i da toliko voli fudbalski klub Radnički. Jednostavno i meni je kao treneru bilo mnogo lako da radim uz njega, zašto? Jer jednostavno plaćao je sve na vreme, jednostavno igrači imaju redovne stanarine, imali su redovnu ishranu, imali su redovne
kad on da premiju, kad ti obeća premiju, daje redovne plate i on jednostavno igrač onda zadovoljni, onda njega stvarno možda da tražeš i izlačiš, kako se zove, maksimum. A što se tiče transfera, da, evo sad Lazar Anđelović je otpisao 550.000 u Olimpijakos, sad je Raša potpisao za 300.000 potpisao za Crvenu zvezdu, mislim, obeštećenje, pričam sve dobe radnički. Imamo sad za Haskića 400-500.000, znači to je već negdje skoro milion i pa euro. Znači 1.300.000, 1.500.000, ne znam ja tačno koliko, i kažem što je stvarno nikad u istoriji radnički nije napravio takve transfere. Tako da kažem, i to me sve raduje, i još imam ponude za neke igrače. I kažem, ali ja stvarno gdje god sam radio, i u Čukaričkom, Čukarički je sa mnom dok sam bio trener, zaradio nije oko 4 miliona evra. Vojvodina u to vreme nije oko 2, dok sam ja bio trener za 13 mjeseci, malo više. Od Bočegovića je prodao 1.800.000, Rosiji za 500, oko 3 miliona, sad oni milijona i pol, kažem opet, gde god sam radio, klubovi su jako dobro profitirali finansijski. I jednostavno pravili smo te igrače i onda su oni posle prodavali, bili stabilni, su morali da troše iz svog budžeta grada, nego su živjeli bukvalno iz svoje kase. Tamo gde si radio nije uvijek bilo para. Sad se ja malo vraćam nazad, preletili smo preko tog Čačka. Možda se setiš kako to izgledalo? Mislim, ti si pokušavao tu i... Ono, pa ja sam se borio, ja sam se stvarno borio za te igrače tamo i jednostavno, verujte mi, uopšte nije bilo lako da čovjek ode tad u Čačak. Ja sam tad bio trener Crvene zvezde. I posle Crvene zvezde istekao mi je ugovor. Bio sam na moru u Crnoj Gori u Splendidu sa porodicom i tad su me zvali iz Čačka. Ja kažem, znaš šta ne radi. Ti moraš nastaviti da radiš, imaš te 36 godina, rekao sad, bio si trener Crvene zvezde u Rijetu. Ja sam onda rekao, to bi bilo kao u Španiji, si bio trener Real Madrida, pa te traži Sevilla, tad bi išao u Sevilla, pa išao bi, pošto ne bi išao u Borac i Čačka. Ovo je sad Srbije, ja sam u Srbiji, nisam u Španiji. Jednostavno, Borac i Čačka isto veliki klub s velikom tradicijom. Ja sam tada pozvao Slobu Ilića i rekao, slušaj, hoću da dođem kod tebe, ali hoću da mi dovedeš tih pet igrača. On je kaže, čekaj, njih ne poznaje, ne znam nijedno ko su igrači. Pa ja kažem, to su igrači koji su meta nijeli iz proletera, iz druge lige su, sve su druge ligaški igrači i sve ti dovodim za platu 500 evra. On je kaže, on meni kaže, ti sigurno si ja možeš napred zlutat? Ja kažem, ja rizikujem, dolazim posle zvezde, ali ti si posljedna tabela. Odlazim i Ožegović, Krunić, Maslać, znači, ostaje bez ničega tamo. Ja kažem, ja sad želim da pokažem svima, u stvari, koliko ja vredim i koliko mogu. Dolazim u klub koji ima dinara, koji je to drugo finansijski najnestabilniji, i ja odlazim tamo, dovodim ti pet igrača i ja volim tada Borac i Čačka, 17 ili 18 kola i drugi sam na tabeli. Crna zvezda je prva, ja sam drugi. I kažem, to je opet. I nikad o tome niko ništa nije toliko spektakularno pričao u Srbiji, nego ajde, okej. Da je to bilo koji drugi trener napisao, njemu bi se pisao Kula i Grad. Ali pošto sam to ja, to je tako dobro, to kao, imao je sreći. Pa imao sam sreće tu, pa sam imao sreće u Vojni, pa sad imam sreće u Nišu, ja su imam sreće. Ali jednostavno, ja sam kao i povukao crtu koju sam ja igrače se izbacio i gde su sad ti svi igrači, o tome se isto malo pričao, ne želim ja o tome pričam, ja želim da to neki novinar sam izvedi i kaže, ne da ću trenirao te igrače, gde su bili pre njega, gde su sad? Dobro, evo, sad ću da ponovo kažem nešto iskreno, ovo nisam rekao ni roditeljima. U Zvezdi su mi zamerili jednom kad sam napisao za klince Jovića, Ristića, Grujića i Lalatovićeve bebe. Pa znate kako, ti si otišao bio, ima si 1+2, Zvezda nije iskoristila. Možeš se sjetiti kako to izgledalo? Pa evo sad ćemo taj razgovor. Zašto je to tako možda bilo? Ja sam opet rekao, ja Crvenu zvezdu volim i ja to ne krijem. I jednostavno, znate kako, ja sam tu ponikao, ja sve što sam stekao u životu, stekao sam zbog Crvene zvezde. Ali kažem, kad igram protiv Crvene zvezde, ja nikad ne bi Crvenu zvezdu pustio. Znači, ja stvarno tad dajem svoj maksimum, jednostavno Crvena zvezda posle mog odlaska je stvarno dovela jako kvalitetni igrači, jako skupe igrači, teško da se uprostiš tako i Crvenoj zvezdi. Jednostavno, moj temperament je takav, zašto je to bilo, zašto zamerili to Lalatovića bebe, zato što je bila jedna situacija gde su oni meni došli i rekli, slušaj, prvi put su mi tad došli, da ne imenujem sad, i rekli, ovakav sastav bi trebao da izgleda sutra. Ja sam uzmano taj papir i pogledao, ja kažem, da li želite da mi izgubimo utakmicu sutra da pobedimo, ja razumem. Pa kaže, nas ne zanima, mi nemamo šanse za titulu, ovi igrači moraju da igraju. Ja sam ovako njima rekao, slušajte, ja hoću da njih nastavim, a rekli su mi da kad taj Lazović tu tebi su ne igra. Ja sam rekao, Lazović je kapitan, kad taj Noru igra sjajno, kako ja da njih sad ne stavim? Izađite vi javno i recite, kad taj još nije naš igrač, Lazović odlazi, ovi igrači moraju i ja ću ih staviti. A ne ja da stavim, ajde se vi krijete iza mene. On će mi to tako mora da bude i nema mi što ovo sad priča. Ja sam rekao, tako, tako, tako. Ja pogledam papir, ja ga isedam.
Sve od igrača koji su rekli, ja sam nijednog nisam stavio 18. Ja sam tu utakmicu dobio 3. Od tog trenutka više mi se nikad niko nije obratio Crvene zvezde. Bukvalno nisu te sam da pričaju, jer nisam bio poslušan. Kad sam odlazio iz Crvene zvezde, ja sam to i jednom rekao i naravno, odlazio sam da mi niko nije došao da mi pruži ruku. Da niko nije došao, kaže, ne, hvala ti za ovo što si uradio, za naš klub, došao si kad nije bilo struje, gurno si zvezdinu decu, gurno si ovo, gurno si ovo. Pa ne može se kaže da... Došao si kad je zvezda izbačena iz Evrope. Iz Evrope, nije bilo struje. Ostao si bez Mrđe, Pečnika, Milijaša, Nikovića. Pa bez mnogi oni... I Unijela. Ma mnogi igrači se otišli. 42 igrači se otišli. Bravo. Ja sad dođem, kako se zove, situaciju tu da... tu zvezdu u djecu, pa ne mogu da kažem, Rajković, kad sam došao, nije odbranio sekunde u Crvenoj zvezdi. Ja sam ga stavio da branim na god Crvenoj zvezdi, imao sam Kahriman koji je bio tada armist, ja sam riziko stavio sa Rajković. Luka Jović je imao još pravo da igra za kadete. Luka Jović je kod mene odigrao dva derbija, bio standardan igrač kad sam ja otišao, Luka Jović je izgubio vesno stavno igrače. Ristić je kod mene igrao vezno, kad sam igrao vezno igrača i mnogi u klubu su odbili da se interesuje za njega. Grujić i Jovanović su igrali manje. Vratio si ih sa iz Kolubare. Da, Grujić. da. I jednostavno, Grujić i Jovanović su igrali manje kod mene. Jer u tom, ali sam ja jednom, to možda pitate Grujića, kad smo pričali, imao je manju minutaža, ali ja sam jednom pozvao kancelariju kod mene, kažem, Grujo, ti u ovom trenutku nam je prioritet to igrač i zato igraš sad manje. Ja u tebe vidim u budućnosti za godinu, dvije dana, da ćeš možda igrati u Chelsea. To je moja vizija, ali u ovom trenutku, da sam ja ostao trener i odletao bi bio kod mene standardni igrač. Jer ja sam njih polako uvodio, ja sam tada rekao, ljudi, ja sad radim nešto da vi ne bi izgubili ove igrače. Da nisam stavio Luku Jovića, Ristića, Rajkovića, Grujića, Jovanovića manje od njegovu ovu trojicu. Oni bi svi tužili klub, jer tada nisu bile redne plate i otišli. Ali ja sam im davao nadu, ali iskreno nadu, da ja na njih računam i da klub na njih računa. I onda jednostavno oni su bili zadovoljni i ostali u Crvenoj zvezdi. A na kraju bi onda, da ja to nisam radio, oni bi tužili zvezdu, oni bi otišli i danas bi zvezda njih plaćala 500.000, 300.000 svoju decu da ih vrate. Ko su plaćaju braću Srnić, Stojković se ostali. U kalendarskoj godini prije nego što si došao u 2013. je 13 igrača zvezde otišlo na raskid ugovora, na arbitražne komisije, na štetu klubu. Sve ja to znam, ali nažalost to drugi, i oni drugi znaju neće da priča. I onda ih je bolao kad neko kaže nešto za Luku Jovića danas, ali ja danas ne nisam pročito, nego oni kažu Falcao. Pa tog Falcao je stavljena na Latović. Zbog tog Falcao nisam pobedio ni u Novom Pazaru, nemam promašenje, kaže, a što mi je dalje stavljeno igra? Protiv Rada u kupu, da imao ti treti, ali sam ja to dete verao. Nije verao ni neki Falcao, ni neki, nego ja. Jer on je, i jako, ja sam, na primjer, da on me je dao gol u Pazaru, ja bih prišao prezaostao, prezaostao na dva boda bi igrao derbi. Da mi je dao gol protiv Rada, ja bih možda ušao u finalni kup, osvojio trofej sa Zvezdom. Ali jednostavno, ta deca su bila mlada i neiskusna, Luka Jović na derbi na 0-0, dve šanse s obostalo tima. On bi sad to dao, ali tam trenutka se šestima nije mogao da. Ali ja sam ga i nasjedio, opet posle ga stavio. Jel ti puno srce kada gledaš danas? Pa kako nije, jednostavno ja sa Lukom stvarno, ja Luku jako cijelim, poštojem i on mene isto i njegova porodica i stvarno o Luki Jovići misli sve najbolje i misli da je opet sazreo kao igrač i ja sam znao će doći njegovih 5 minuta jer on je uvijek imao taj osjećaj za gol. Jednostavno ima fenomenalna kretnja, jak na lopti, stabilan u 16 metra, ono što kažem, kao mačka reaguje. I jednostavno nas je tu da jeste, ne zahvaljujući meni, nego zahvaljujući naravno njegovim kvalitetima i naravno čovjeku koji ga je preporodio, Niki Hoču. Lepo si to rekao, to mi je isto bilo u glavi da ne pomenemo. Ti si se u stvari vratio u klub koji u tom trenutku nije imao rashladni uređaj. Bila je konferencija za štampu na nekoj terasi, na jednoj od onih loža, a otišao si iz Crvene zvezde, sećaš je se pod Džajićevim vodstvom, tvoj stric je bio generalni sekretar stručnog štaba. Možeš malo da setiš tog perioda, da uporediš malo i taj osjećaj, dolazak u zvezdu u tom pa teškom trenutku izbačene iz Evrope. Ja sam zbog Crvene zvezde, na primjer, otišao u Šahtjer, u koji nisam želio. Ja sam tad imao, Joksa me vodio, imao sam završeno za Galatasaray. I Galatasaray, odlazimo, Fatih Terim, nikad ne zaboravite, odlazim na njihovu bazu, Fatih Terim sedi u nekoj kancelariji i na video gleda nekog prodana iza neku utakmicu. I mi ulazimo i sedimo s njima 10 minuta. I ovako kaže meni, vrlo kratko, ja te hoću, tebi ističe ugovor sa Crvenom zvezdom za 3 mjeseca. Ja zvezdi dajem obeštećenje pola miliona eura. Ako hoćeš, ako zvezda prihvati, ti si od sutra naš igrač. Ako zvezda ne prihvati pola miliona obeštećenja, u junu. Ja tebi uplaću na tvoj račun, daj mi tvoj broj računa, tebi ću uplatiti pola miliona, nemoj da prodaješ ugovor sa Crvenom zvezdom. Ovdje ćeš imati veći ugovor, sam tamo imao što sam imao u Šahtjeru, finansijski. Pa ja gledam onako čovječe, kažem, zovem tatu, tata, ako
ako našo ne prođemo ugor sa Zvezdom Polom i onda ćemo platiti veliki novac. Ali da kažem, ako tada Crvena Zvezda meni se pružila dala, kako ja da sada razočaran sve to, oduzem te pare za sebe, a da ne dam klubu koji mi se pruži da u životu. Ja to psihički ne bi mogao, znači jednostavno izdubi klub, znači jednostavno izdubi porodicu, ne bih mogao to nikad uraditi. Ja sam tad došao kod Dragana Džajića, rekao predsjedniče, takva je situacija. Dragan Džajić mi je rekao, ja tebe ne mogu da pustim tamo, jer imaš Šahtir koji daje mnogo više. I ja sam onda razmišljao. I onda su meni počeli, Latović neće da pomogne, Zvezdić, ovo neće ono. I ja sam na kraju uradio nešto, što bi redko ko radio, odbio pola miliona da dobijem za 24 sata na svom računu, odbio mnogo veći ugovor u Galatasaray, otišao za mnogo manje pare u Šahtar, da bi Crvena Zvezda, toliko koja je bila finansijski nestabilna, opet zbog mene mogla da živi. I jednostavno, na svoju štetu, a za dobrobit Crvene Zvezde, ja sam sebi možda uradio loše, jer da sam otišao u Galatasaray, možda bi moja karijera bila mnogo bolja, da bi otišao u tom trenutku u zemlju gde se igrao kvalitetni fudbal i sve ostalo i gde je bilo moja želja, ne bi otišao na primjer da živim u to vreme u Ukrajini. Ali jednostavno, opet kažem, neka mi se to sam sve uradio zarad ljubavi prema Crvenoj Zvezdi. Lepo si rekao, svašta ti Zvezda i pružila i dala, bilo je lepih trenutaka, gol u derbiju, kapitenska traka, da. 4 trofeja. Bilo je teških trenutaka, bio si na treningu kad se desilo, kad je se desila ta tragedija. Možeš malo da se prisjetiš? Sa Vlad Dimitrijevićem? Da. Da, kako ne. Mi smo tada igrali evropsku utakmicu i vratili smo se, tu smo utakmicu pobedili, mi igrači koji smo igrali tamo, ne budu se ne znam prvog smo igrali, smo imali ono oporavaka, igrači koji su imali su trening. I ja se sjećam da sam ležao sa strane, ako istezao se i da u tom trenutku Vlada se požalio da mu je nešto loše, ali u tom trenutku bila cijela uprava Crvene Zvezde tu gledala taj trening, pošto mi smo pobedili neku evropsku utakmicu pa su bili zadovoljni. I onda Vlada rekao, jo, nešto mi je loše, nešto mi teško diše, nekom je rekao, pa dobro, Vlado, izađi, kaže, ma sramota me, tu su svi iz kluba, i bukvalno kako je to izgovorio, kako je potrošao, kako je šef dao signal da se nastavi ta neka druga serija igre, on je samo pao. I jednostavno, to je na jako loše uticao na naše, pokon doktora Musolina, na školi, jako cijenim, jedan od naših najboljih doktora, nešto je možda najbolji doktor i naravno sad Purića, koje Crvena Zvezda ima, on je tu posle toga doktor dobio i rak, ja mislim, velikog stresa, to je njega pogodilo, on je to dete držao na rukama, Vlada bi naš veliki drugar i sjajan igrač, pod kojim je bila jedna sjajna karijera, sigurno nije bila lepa cena, to se videti, eto, posle toga smo i otišli i bili kod njega na sahrani, moram da kažem, i da spomenem pokojnog Cuneta Gojkovića isto, to su na dva fudbalera koji su igrali sa mnom, koji su našli izgubili život, gde sam ja bio na njihovim sahranama. I onda treći, Bunjevčević, znači kažem jednostavno, to su moji bivši saigrači koji sam jako cenio, poštovao, voleo i kažem, na sve to ostavlja neki trag, kažem, ali oni su sve sjajni momci i kažem, žao, meni je jako žao njih jer sam s njima bio i sjajan drugar, ali jednostavno Bog je tako teo i jednostavno nekad Bože volje ne možeš da promeniš. Čuo sam da je Vida baš bio vezan za njega, da je vodio račune njegovim roditeljima. Jeste, pa ja Nemanji Vidiću neću mnogo da pričam zato što o Nemanju Vidić kakav je čovjek, to najbolje mi znamo njegovi prijatelji. Eto, Vlad Dimitrijević, oni su tad bili u mlađim selekcijama, odrasli su zajedno, na njega to isto ostavio veliku bol i sve ostalo, ali kažem, nikad on nije zaborio njegovu porodicu, njegovu sestru, njegove roditelje, ali kažem, da ne pričam sad o tome, naravno da je on svima pomagao. On je jedan od ljudi koji je pomogao mnogima, ali se to nikad nije spomenuo, nikad nije pričao, on to nikad nije želeo se priča, jednostavno čovjek sa velikim srcem. Dobro, i ti si imao prilično burnih događaja u detinjstvu, pročitao sam u Nešinom intervju, pominjao si situaciju sa bratom i sve to, mislim, to je prilično i za tebe, koliko si imao godina tada? Pa da, tad sam imao 15 godina, znači jednostavno 15 godina, kažem, ne pričam sada, se ne vraćam u tu temu, to je stvarno bilo bolno, jednostavno u tom trenutku ja sam bio više po bolnicama zbog majke, zbog brata, nego što sam bio u rođenoj kući, jedan sam ostali to drugu sam, brat se oporavio, nažalost majka je umrla, i sve tako ostalo, ali dobro, to je jednostavno sve iza mene i jednostavno to tako, kažem, Bog je to tako teo, sigurno to sve ostavlja traumu na nekom mladu momka, ko što sam ja izgubiti majku s 15 godina. Mene majka umrla od raka kostiju, znači bukvalno ja sam je i kupao i preslačio i kad je išla da vrši nuždu kad nije mogla, ja sam morao da je okupam i sve ostalo i to samo ja znam kako šta sam ja prošao sve u životu, da kažem, da pričam sad o takvim nekim stvarima, mislim da je suludo, znam da je bila jedna sjajna žena, bila je doktorka, svi smo je poštovali i voleli i jednostavno ja znam da i ona sad kad mene ovako ljudi napadaju i kad jednostavno i kad su mnogi misli da ću, eto, posle Zvezde, kad sam osušačio da ću opoginem, da ću da završim sa trenerskom karijerom.
kad su i protiv mene, ja znam da me ona gore negde čuva i da mi daje tu snagu i dobre rezultate koje imam, imam zbog nje. A dobro, mnogo mi je lepo bila ona izjava kad si rekao da bi za majku svoje dece bukvalno dao život, jer je svaka deca treba da imaju majku. To je baš, mislim, bilo lepo. Pa, znači, kako si razišli, jel tako? Ja to stvarno ali... tako mislim. Ja mislim da uvek deci potrebnija, potrebni su otac i majka. Ali kažem, sad kad bi morao da biram ja između da moja deca imaju ili mene ili majku, da neko mora, ja bih izabrao da imaju majku, jer ja znam šta sam ja propatio bez majke i dan danas patim zbog nje. I tako da mislim da stvarno je majka i majka. Jednostavno, majke su posebne, posebno žene, jednostavno one se vole najviše kao i očevi, ali uvek kažem majka, majka. Jel si našao novu ljubav? Pa dobro, sad ja sam se, da kažem, razveo pre 2 godine, ja sa bivšom suprugom imam super odnose, imamo lepu komunikaciju, brinemo zajedno o deci, on ima svoj život, ja imam svoj život, tako kažem, imam, da ne pričam sad o tome, ne želim da pričam o tome. Si kupio Lulu? Za? Lulu, da li si kupio? Da si se ugledao na dedu. Da, koji... jesam, Lulu sam kupio, ali si još počeo da je koristim. Dobro, burek, pretpostavljam, da. Pa, ja ne mogu da pričam sad da kažem neko, ej, jedem samo ribu, jedem, opet, ja mogu da podim i pjeske, ja mogu da podim i burek. Ja sam odrastao na Dorću, u jednoj radničkoj porodici, da sam jednostavno ispavao ovde, i je ovo, i sad kao nekad dođeš malo od moca, i sad kao jede pljeskavicu, vidi kako sami se kupuje sir, burek, da, sad treba samo da jedem gambore, losose i tako, jedem ja i to, ali jedem i ovo, znači jedem i hrani se kao svi si normalni Srbi. Reci mi, gde vidiš sebe u bliskoj budućnosti? Pa moja velika želja... Gde bi voleo u stvari? A... Pa moja velika želja se oprobim u stranstvu, ja sam svestan, sam ja Srbin, da smo mi Srbi, sada Španci, da sam ja sa Španci, da premao ovakve ostatnike, kakve pravim, ja bi danas bio ko zna gde. Ali kažem, teško otići odavde, to mi sami sebe po neki popljujemo, za one rezultate koje pravimo ili druge vređamo. I nekada neko čita, kaže, vidi ga bro, ovaj pljuje ovog trenera, ovaj pljuje ovaj klub, ovaj pljuje ovog, sve što mi napravimo to ne valja, sve što drugi naprave to valja. Tako da kažem, vidim sebe jednog dana u inostranstvu i sigurno sam da ću napraviti jednog dana u inostranstvu. Gde god odem, da ću napraviti dobre rezultate. I jednostavno verujem u sebe i moja želja sa oprobom u inostranstvu, da radim već 10-11 godina, mislim da sam se ovdje dokazao, sam igrač koji sam izbacio za rezultate koje sam postigao, kažem, bih voleo da dobijem šansu da radim u inostranstvu, da kad će dobiti, sigurno će dobiti u budućnosti, kad ne znam, ali kažem, nikad se ne zna, ja bih voleo da dobijem što pre, ali kažem, i ako ne dobijem, nemam ništa protiv toga, da ostajem u super ligi, jer naša liga je stvarno kvalitetna, ovo si se takmiči da mi se sviđa. Kažem, zašto? Jer uvijek sve je neizvjesno. I kad si gore, kad se podle bude, možeš budeš dodan. Uvijek moraš si u nekoj dobroj formi. Nema nameštanja u smislu, jer su ti svaki bod je potreba kad juriš Evropu, kad se boriš za opstanak, onda ne možeš, ja tebi ću dati, ti ćeš meni dati. Iako ljudi mnogo pričaju o tome, toga nema. Jednostavno, ova podla i ovaj play-out, ovaj sistem takmičenja je po meni dobar, baš zbog toga da bi se igrao pošten fudbal. Pa dobro, ja da ti kažem ovako, mi iz Beograda, nas je tu u 6. ili 7. redakciji, nema nas dovoljno da idemo na stadion na širom Srbije, imaš 2 prenosa, nedeljno Partizan i Zvezdu, i na ostalim utakmicama snimke na YouTube kanalu, i onda vidiš neki penal koji je bio, ali ti ne možeš da prosudiš na osnovu minut i po isečenih nekih detalja, kakav je kontekst cele utakmice, da li je sudija sve vreme ja bilo? Sada, ja kažem, obično, ja za sudije nisam, ja uvijek sam bio protiv sudija, ali ja moram jednu stvar da kažem, ja da budem sad iskren, mi imamo dobre kvalitetne sudije, a nije ošte, mi prvo nemamo ni taj VAR sistem, mi nemamo, kako se zove, mnoge stvari, dosta puta kad ja gledam, kad mi analiziramo našu utakmicu i sad, mi gledamo po 10 puta i ne možemo da vidimo da li je bio penal, da li je bio offset, a on u delicu sekunde, svaki naš sudija u Srbiji mora da odreaguje bez greške. I naše sudije kad pogreše, oni su najgori, a druge sudije po Evropi kad greše, samo sudije koje su pravili greške, ja mislim da je bio Marseille, ne znam s kim je igrao, evropska je utakmica bila, to su skandalozne greške. O tome se nikad nisam nigde pročito sve što pisalo, da će njih kažnjavati, a naše sudije, našu ligu, naše klube, mi sami sebe kažemo, mi sami sebe kritikujemo, a nije to tako to loše. Jednostavno, verujte mi, znači, dostave, ja sad moram biti iskren, i meni zasmeta kad pogreši na moj račun da ja neki put onda kritikujem, ali sad kažem, ajde, završena je sezona i sad smo na odmoru i pričamo iskreno. Imamo kvalitetne i dobre sudije, ja ih samo sa njim poštujem i stvarno teško je doneti u nekim situacijama da li je bio penal, da li je bio offset. Oni imaju sekundu, a ja imam 5 minuta i nisam siguran. I usporeni snimak i 4 kamere. I usporeni snimak i ne znam da li je bio penal. Zamislim kako je njima teško. Ovo iskustvo sad, već 10 godina radiš kao trener, prilično rano si završio karijeru.
To me isto zanima zašto, ali pitaću te samo za jednu utakmicu koja je velikom broju mojih prijatelja bila, ne znam, u tom trenutku jako bitna, to je Leverkusen i priprema utakmice gde se Muslin odlučio za Spalevića umjesto za Pjanovića. Ovako sa ove distance, ko je tu bio pravo? Pa znate kako, ajde sad, ja sam sad trener. Zato ti pitam. I uvek je trener upravo. I zato ne mogu sad pričati ništa drugo. Mihajlo Pjanović je za mene zvezda zvezda. Ja sam uvek, Pjano. Moje prva njegova rečenica je ka Pjano. Gde si Mihajlo zvezda na zvezda? I on sam se, gde si trale, šta radiš? I onda mi tako pričao, naravno Pjanović je tu po minutu mi se dobro počne. Mihajlo Pjanović je bio prvi strelac, Spalević je tek došao, iako je Spalević imao fenomena kretanja, Slavlje Musi je tad teo možda igrača koji više traži prostor, dubinu, da proba da igramo polu kontru, Pjana je igrač koji traži loptu u noge, koji je razigrao tim, koji ima fenomenalnu realizaciju. I jedno sad tako bitno je utakmici, mislim ipak da je Pjanović treba da dobije šansu. Naravno je Pjanović nezamenljiv i on najbolji špic igrač u istoriji Crvene zvezde. Jedan od posljednjih igrača koji je dobio pesmu navijača svoje. Pjano, mislim da je prošlo 15-20 godina da nije nikom da, ono da. Pjana je nešto. To zaslužio. Pjana je jedan fenomenalni igrač, dao mnogo golova, kvaliteta i mnogo bodova. Mnogo radosti je dao navijačima Crvene zvezde, mnogo trofeja i svega ostalog. I kažem, takav jedan igrač kao što je Mihajlo Pjanović, apsolutno po meni, ja govorim tad kao igrač se gledam, je zaslužio mesto da počnem, apsolutno. Sad kao trener, uvek je trener u pravu, šef Musin je tada imao svoju viziju i ja poštujem to i očigledno ne žela najbolji. Tako da kažem, oboj se snovno to je pravo. A dobro, ko su ovako, ajde, 3-4 igrača koji su kidali futbol, sa kojima si igrao, baš i razumeli dobro i radili te stvari dobro, no, ono možda što mi ne možemo da vidimo preko tebe. Pa to je apsolutno, Nemanja Vidić, kojim sam ja i najbolji prijatelji, mi smo i kumovi i sve ostalo, znači ne pričam to zbog njega, Nemanju Vidiću, ne treba trošiti reči, to je najbolji defanzivni igrač svih vremena. Za mene u svetu, sigurno Mihajlo Pjanović koji je bio izvrstan strelac, Goran Drulić da se nije operis, da nije imao povredu ligamenata, dva puta operisu, sigurno bio jedan od najboljih špic igrača u Evropi, takvih igrača kao Goran Drulić je isto bilo jako, jako malo. Metuzalen, isto moram da spomenem iz Šahtira, Srna. I tako da napravim, sad se ima i puno, ali kažem, to su neki ovako ukratko s kojima sam ja igrao i stvarno i Zvonimir Vukić, Duljaj, znači to su stvarno sve igrači, Lane Jovanović je bio kad uzme loptu, znači on te predira pa se radi pa te opet predira, znači bio čudan. A koliko je tu važno samopouzdanje? Nekako kad gledamo Lane taj krasu kod Radomir Antića i posle toga kad su prešli u Juventus i Liverpool, to nisu isti igrači. Oni jednostavno su otišli tamo da nisu imali tu vrstu podrške. Bravo, sad, koliko je to bitno u stvari? Najbitnije je da imati samopouzdanje, da veruješ u sebe, da imaš trenera koji veruje u tebe, da imaš klub koji veruje u tebe, da imaš navijača koji veruje u tebe i onda ti iz jedne, druge, treće utakmice kad ti to proguraš, kad daš, namestiš gola, vidiš da imaš poverenje selektora, trenera, navijača, onda ti dobiješ na samopouzdanju i onda igraš sve bolje i bolje. Samopouzdanje je najbitnija stvar. A dobro, baš smo dobro fudbal igrali sa njima. Mislim, ta reprezentacija je bila odlična. Kako ne, Antić je bio jedan sjajan selektor i imali smo sjajne reprezentativce, oni su se uklopili, napravili se lepa hemija između njih, dobro drugarstvo i jednostavno pravi su i dobri rezultati. Sve ide iz obratno serije dobro drugarstva. Kako to bilo u Zvezdi? Kako ste bili ekipa? Pa mi smo se stvarno družili, izlazili, danas se družimo, evo sad smo bili, svi zajedno smo izašli posle, nažalost, nije bilo lep povod zbog Bunjine smrti, ali posle utakmice smo svi izašli zajedno, večerali, popili piće, družili se, prisjećali se tih lepih trenutaka i svako, mi se čujemo, pomažemo jedni drugima, šta god treba. Evo sad rade Šarac i Bratić. Kad sam došao u Čukarički, Pavle Delibaš, kom isto otac novinar, nažalost, znam da je on boluje od raka, znači znam da je Paja tad bio u teškoj finansijskoj situaciji. Ja ga nisam vidio 15 godina, ja sam samo čuo da je on tamo. Ja sam rekao, Paja ne biće biti moj saradnik, uz Vidaka, Braća i Šarca. Treći igrač je Crna zvezda, koji sad meni rekli ne može. Ja na konferenciji za štampu sam rekao, pošto nisu bili za to, pošto je bio pomoć u Hrvodincima, ja sam rekao, moja najveća želja, pošto me toliko traži, da moj treći saradnik bude Pavle Delibaš. A Matijašić mi je rekao, ja, ako direktor dopustio, direktor rekao, pa, ti si ga već sam predstavio. Tako da kažem, ja stvarno volim da pomognem ljudima, stvarno volim i cenim svoje prijatelje i kome god sam mogu da pomognem, ja sam pomogao. Ti si
U Crvenoj zvezdi mora da se probijaš znajući da ti stric radi u klubu i da je vrlo uspešan u tome što radi i nije bilo malo onih koji su to povezivali jedni s drugim, ali kapitenska traka, 4 trofeja, gol u derbiju, pa, imao si priliku i da se dokažeš da to nije bio... Kako? Pa naravno. Ne, ja sam tu imao samo problem dok sam bio u mlađim selekcijama Crvene zvezde. Jer bila je to situacija, tad bio sam dete i onda je, znam da je Voja, kada je Voja dolazio, Voja je bio jedan od uticajnijih ljudi u Crvenoj zvezdi. I jednostavno, on sam govorio sebi, govorio, jao, pa sramota mi je bilo kad on dođe na pogled trening, da neko ne misli da sam ja sad tu zbog njega. I onda sam tako mlad, ako bio stidljiv, rekao, pa mi se sam se ustručavao. Ali jednostavno, dok nisam došao do nekde omladinaca, kad sam ja počeo da budem svestan svojih kvaliteta, kad sam igrao, kad sam davao golove, kad sam namežao, ja sam znao da kao štoper, kao što tad sam igrao beka, dao sam da namestim po 14-15 gola po sezoni, onda sam ja vidio svoju dominaciju. Onda sam počeo da verujem u sebe, onda sam otišao u Kragujevac, igrao, s njima ušao iz druge u prvu ligu, milicioneri s njima iz druge u prvu ligu, uvek igrao, došao u Crnu zvezdu, igrao, dao gol u derbi, bio kapitan i jednostavno, onda sam bio pun samopouzdanje, to je ono što se kaže, dobiti mu samopouzdanje i onda mi sasvim je bilo sve jedno da radi Voja, da mi radi tata, da radi Bog u Crnoj zvezdi, meni to uopšte nije zanimalo, jer ja sam verovao u sebe i verovao sam koliko vredim i ono što najbolji pokazatelj je to navijači koji su me uvijek prihvatili, koji su mi čak i skandirali ime na par utakmica i da su me volili, nikad nisam imao problem s njima i da sam bio njihov ljubimac, tako da jednostavno, najbolje pokazatelj kada vas navijači prihvate, onda vidite tek koliko vredite. A otkud nadima kis? Voja, pa Voja Poljot, pa ne znam odakle nadima kis, ali stvarno Voja, moram da kažem i ovom prilikom, on je stvarno, moja cijela porodica je luda za zvezdu, znači moj otac, moj stric, moj brat, moja pokojna majka, znači moja baka, deka, znači mi smo svi veliki zvezdaši. I kažem, i Voja je čovjek koji je stvarno mnogo toga pruži da od Crvenoj zvezdi. Znači ja ne znam da li se više ikad takav čovjek roditi, koji toliko voli Crvenu zvezdu, koji toliko pruži da od Crvenoj zvezdi, tako da jednostavno, i naravno da mi on i otac su mi predali isto tako tu veliku ljubav prema klubu. Ja sam, eto, čuo to, ne mogu direktnije sagovornika da ne znam da pitam, da je Voja Kis uspeo da ukrade gotove Partizanove igrače, da je jedan od njih bio Siniša Mihajlović, jedan Darko Kovačević. Pa Darko Kovačević. Slušao priče o tome, to je Stomit ili... Jesam, slušao, to su istinite priče. Belodedić, znači jednostavno, da nije bilo Voja, on je bio u Crnoj zvezdi. Znači Crna zvezda, navijači Crne zvezde, što su oni završili u Crnoj zvezdi, takva velika imena, treba budu zahvalni Voji, jer to je samo mogao uraditi. A kako, mislim, ko je bio njegov, je li umeo s ljudima? Pa umeo sa ljudima, znači imao je puno kontakta, puno prijatelja, zna da kaže idemo vamo, pa dodu skroz na drugu stranu, pa pošalje ljude na jednu stranu, on kroz sporedni ulaz izađe, pode sa drugim zatamnim kolima na treću stranu, pa ih uzme, pa ih drže u hotelu po 2 dana, pa im ne ide izađu, pa komuniciraju, pa njihove žene čak ne znaju gde su. Da, to je vreme da nema dopisivanja sad kao i poruka, imam fiksni telefon. Nema, nestaneš, bukvalno Voja ih uzimo da nestanu, da niko ne zna gde su po 2-3 dana i dok ne potpišu ugovor ne pušta ih. Jer Voja imao što se kaže vojsku ljudi za sebe i jednostavno bio stvarno u tom trenutku dosta uticajan čovjek koji im nije postala stvar u Srbiji koji je ustalo u Jugoslaviji, što ovaj nije mogao završiti. Nikad nisam zaboraviti reči pokojnog Željka Ražnatovića Arkana kog sam ja isto lično poznavao i mene Voja uvijek vodio kod njegov uposličarnicu Ari, gde jednom Arkan rekao, kaže, kad smo ja i moj stric dolazili, Arkan ustaje i poljubi sa Vojom i kaže, ovaj čovjek bi hteo da bude najbogatiji Jugoslav bi to bio, nego je blesav i lud što to neće. Znači, on što može završiti, ne može niko. Eto, mali Voja i ovaj hteo da bude pošten i sve ostalo i kažem, i danas nije zaradio ono što je trebao da zaradi, nažalost, i meni jako žao zbog svega toga, jer to što je on pružio dao Crnoj zvezdi, verujte mi to nikad niko nije, niti će ikad niko pružiti. Pa ako ništa više, taj igrač je dao onaj udarac i slobodnog gola, da. Slobodnog udarica, pardon, protiv Bajerna, eto tu, ako ništa više, samo taj, eto to, pa je dobro. Moram to kaži, nešto da moj stri, to je stvarno tako i to svaki ne vjeruje Crvena zvezda. Hvala ti što si bio, baš ovako, proletilo mi ovo vreme, ne znam koliko smo se. I meni isto. Dođi opet i srećno u sledećem izboru. Hvala vam što ste me zvali. Sljedeći ponedeljak, novi gost, da sada uživajte sa Nenadom Maletićem. Hvala.